mi smo u stvari i već sinoć imali rezultate upisa posle prvog upisnog kruga. Što se srednje stručne škole tiče, nama su kvote bile 60 učenika, jedno odeljenje u četvorogodišnjem trajanju, tehničar za polimere, i od 30 učenika kod nas su raspoređena 21. Drugo odeljenje, isto 30 učenika, kombinacija frizer 15 učenika i manikir pedikir 15 učenika. To je odeljenje u trogodišnjem trajanju. Veoma smo zadovoljni upisom u ovo odeljenje. Frizeri su popunjeni, znači 15 učenika, a manikir pedikir 14 od 15 učenika. I na osnovu bodova možemo reći da će ovo biti jedno fino odeljenje, zato što minimum kod frizera je 49,93 poena. Ono što je interesantno, imaće učenici mesta u ovoj školi i za drugi krug, jel' tako? Ako sam dobro preračunala, 10 slobodnih mesta ostaje, 9 tehničar za polimere i jedno manikir-pedikir. Jedno mesto manikir-pedikir, tako je. Drugi upisni krug, odnosno želje, su već 14. jula, a 16. jula je drugi upisni krug, odnosno u subotu.